nemojmo više da se igramo žmuke. Kažimo ono što je nesporno, što je utvrđeno. Slavka Ćuruviju ovde je streljala služba državne bezbednosti. On je ubijen na osnovu operacije Ćuran, to je bila šifra, operacijom je rukovodio tadašnji šef državne bezbednosti Beograda Milan Radinić. Postoje više nego ozbiljne indicije u sudskom predmetu da je ubice ovde prihvatio i odvezao Ratko Romić. Dovoljno za podizanje optužnice odmah.